kad na vlasti imate već unazad, ja ne znam, i bivša vlast i ova vlast, ljude koji proklamuju da Evropska unija nema alternativu i koji na zapad i na tu Nemačku i na tu Evropsku uniju, ali pre svega Nemačku, najpre gledaju da se njima budu dobri da bi oni lično dobili podršku da održe sebe na vlasti, kao što je recimo Merkelova stalno dolazila, pa Šreder i ostali, s čuvenom rečenicom Srbija ide u dobrom pravcu svaki put pred izbore. Znači, kad mi nemamo vlast koja stvarno vodi državu u državnom i nacionalnom interesu, nego imamo partokratsku državu, to jest onaj ko dođe na vlast, kidnapuje partijski sve institucije, tako da iz predsjedničkog kabineta se vodi stranačka politika, tako da partokratija vam zađe u sve institucije, tako da pakete socijalno ugroženima ne dele socijalne službe, nego stranka koja je na vlasti. Znači, kada vama državu otme partokratija, koja samo brine da li će me Evropska unija podržati da ja i dalje ostanem ovde na vlasti ili ne, kako možete uopšte da dođete u situaciju da neki naši ljudi koji su mnogo sposobniji, koji bi pisali mnogo bolje zakone i mnogo naprednije nego što ih ima Evropska unija, uopšte dođu u situaciju da to mogu da urade.